Dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, moje malo carstvo se danas pretvorilo u pravo jedno gradilište napolju sa ponovo, odnosno nastavak radova, te ne zamerite ukoliko čujete buku s vama. Potrudit ću se da je čujete što manje. Nego društvo, ne znam za vas, ali koliko vam se puta desilo da napravite neko jelo i onda kad zovete svoje ukućene da se pridruže obroku, oni pitaju, a šta je to? U smislu kako se to zove. Ne znam za vas, a meni se od toga kosa diže na glavi. Mislim da u principu apsolutno nije bitno kako se zove neko jelo, bitno je da je ono ukusno i sito jelo. Ruku na srce trebalo bi da bude lepo na oko. Ja zaista nisam jedna od onih koji forsiraju da to bude, ne znam, nekom jesu u komentarima pevac u inu ili ne znam, ovo ili ono, sa nekim slatkim sosevima koji se jedu s mesom, nisam ja od tih, ja sam ona domaća, jel? No, pre par dana kaže meni moj sin, mama molim te napravi mi stroganov. Da ti napravim šta? Kaže, napravi mi stroganov. Pa rekao, dobro, napravit ću. Kad sam sela da pogledam šta je stroganov, jer nisam ni ja sve, znajuće, ne znam ni ja sve, društvo, jeli ste ga milijone puta, niste znali da ga jedete. Stroganov potiče sa ruskog dvora. I prva osoba koja je napravila stroganov je bio zapravo Francuz, koji je trebao da zadivi jednog gosta koji je dolazio kod ruskog cara, a taj gost je bio grof Stroganov. Oni su bili toliko bogati da su štampali svoj novac, kompletna familija, odnosno porodica, vekovima, su bili jako bogati i štampali su svoj novac i mnogi su bili njihovi dužnici. Između ostalih dužnika bio je tu i ruski car. E, kad je grof Stroganov dolazio kod cara, jel? Car je hteo da ga iznenadi, naredio je svom kuvaru da mu napravi nešto onako gala i taj francuski kuvar je napravio jedno jelo gde je koristio teletine. Međutim, s obzirom na vreme, već tad je na ruskom dvoru bilo mnogo ljudi koji nisu iz Rusije, nego ih je bilo iz Kine, iz Amerike i odsvuda ponekud, taj recept Stroganov je zaista proputovao širom sveta i postoje razne varijante. Osnovna varijanta je sa teletinom i belim vinom. U 90% slučajeva kod pripremanja stroganova se koriste i pečurke. Moji ukućeni nisu ljubitelji pečurki, te će nam za današnji obrok biti potrebno jako malo stvari, a ruku na srce nisu oni ni količinskih, nema mnogo. Treba će nam obična pavlaka za kuvanje, piletina, crni luk, ovdje imamo malo belog luka, senf, nešto malo brašna i naravno začini po želji i ukusu. Ponavljam, jelo stroganov varira, razne su varijante i sa svinjetinom, i sa junetinom, i sa teletinom, i sa piletinom. Mislim da jedino još sa ribom nisu počeli da ga prave. Oprostite, ovo ludači, verovatno ste vidjeli i juriju mušice po kujni. Društvo, da ne dužimo mnogo, ajte da pređemo na pravljenje. Dakle, kao što rekoh, za pripremu stroganova će nam trebati ne tako mnogo namirnica, a ruku na srce nije to teško ni napraviti. Vrlo lako i vrlo brzo se pravi, prilog je testenina, pire, pirinač, šta god vam padne na pamet. Ja vam neću pokazivati pripremu same testenine, mislim, koja je nauka staviti vodu, malo soli u vodu i skuvati testeninu. Te iz tog razloga neću pokazujem sam prilog, nego da mi polako pređemo na naš stroganov, čuveni stroganov. U ulje imamo nešto malo veću količinu ulja i u nju ćemo sipati, staviti, nećemo sasuti, nije tečnost. Stavit ćemo luk i pustit ćemo da se dobro proprši. U njega ćemo dodati nešto malo belog luka. Baš malo, jel, stroganov nije stroganov bez belog luka, tako bar kažu, a s druge strane moji ga ne vole, pa onda samo malo. I sad ćemo pustiti da se luk
Brže. Polako krčka, mi ćemo, ja sam uzela da pravim stroganov sa piletinom, uzet ćemo malo brašna ovako u piletinu i naravno stavit ćemo začine po želji i ukusu. Ja ću staviti nešto malo suvog začina. Stavit ću sasvim malo pešuna. Koristim suve začine. Stavit ću nešto malo bibera. Bibera ne treba mnogo. Čisto ono da kažemo stavili smo. Evo. Sve to ide vrlo brzo, lako, prosto i jednostavno. Nema ovdje nikakve velike nauke. I to ćemo sad ovako ovu piletinu s ovim začinima i brašnom da promešamo. Ja se nadam da se to vidi šta ja radim. Baš uvaljajte sve, da se ono obloži svuda i idemo dalje. Sredili smo našu piletinu i uzet ćemo ovaj luk. E sad, kamera ne hvata šta radim, ali ću ovaj luk da procedim iz ove masnoće. Izvadit ću ga na jedan poseban tanjir, mislim da ovo možete da vidite, da mi ostane čisto ulje. Ne mora to sve da se izvodi, ali bilo bi poželjno. Evo ga. I sad ćemo na tu masnoću u kojoj smo pržili luk, beli i beli luk, da stavimo samu piletinu. Ne mora to biti nešto precizno. Ja ću to ovako sve odjednom da stavim, pa ću kroz prženje da razdvojim. Piletinu pržimo sve dok ne promeni boju. Znači, ne treba ona skroz da bude gotova. Samo dok promeni boju. Zašto odvajaju luk pa prže piletinu, ne znam. Ali, kažu da tako treba. Pa ako tako treba, ajte da uradimo tako. Evo ga druži. Piletina promenila boju. Sad ćemo u tu piletinu da vratimo onaj naš luk. Promešat ćemo. Dobro sjedimo. Dodamo jednu pola čaše vode. Smanjimo vatru. Ja imam ovdje 9 stepeni, smanjit ću na 5. I ostavit ćemo da se krčka jedno desetak minuta dok ne uvri ova voda. Tako. Možete da poklopite, već je opšte poznato, poklopac za ovaj teflon nije lep, ja ga ne pokazujem. I iz tog razloga vidite ovako. Sad ja kad prekinem snimak i dok se ono krčka, ja ću ga pokupiti. Evo ga. Nakon nekih desetak minuta, pošto je ova naša voda uvrila, sipat ćemo i onaj sen što smo spremili. Ovdje ima možda jedna supena kašika. Nema više. Možete staviti više ako volite ukus senfa. Nigde ne piše da ne može. To ćemo sve da promješamo. I sve što je preostalo na kraju balade da sipamo pavlaku za kuvanje. Dobijeno jelo se zove stroganov.
kao što rekoh na početku, služi se uz pire, uz testeninu, pirinač, kačamak, uz pečene paprike, razne mogućnosti postoje, tako da nije sporno, šta god da uradite, možda proći. A s druge strane, čak i ovako posluženo samo, bez ičega, neće biti ništa na otkad. Sipam, kao što rekoh, i pavlaku za kuvanje. Ne treba da ima pavlaki za kuvanje svuda, nego u jelu. A ja sam dovoljno trapava da je ima svuda. Promešamo i ostavimo da krčka još par minuta. I to je sve. Dobili ste čuveni stroganov. I sad evo, na koncu videa, zar niste jeli ovako nešto? Pa dobro, ne mogu kažem milion puta, ali u svakom slučaju često. A niste ni znali da jedete čuveni stroganov. Eto, sad znate i zašto je čuven i kako se pravi, iako kažem, ovo masa domaćica pravi, nikako ovo nauka nije. I eto, ajde da prezentujemo, jel? Pa društvo, ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako.